Od vode 3,5 metra. Znači, od vode 3,5 metra. Eto. Kasnije ćemo uzeti na nekoliko poželje, tako da. Ko ima rukavice? Eva, hoćeš malo ovu ovdje samo radi televizije da oni registruju u Lobanju. Hoćete Lobanju vi slikati? Ej, tu je Lobanje, cela. Jel vas interesa? Lobanje i Redra. Ima tu, jel? Dobro ove detalje, eto, hajde.